Ostanite u dom, niđe ne izlazite, ja i onako ne izlazim inače. Evo sad se na balkon izaša. I što je bilo, vidio sam virusa, ima u njega 10 deka. Namamio sam ga kamiša, namalo sira i opalio sam ga s papučom, poslije sam ga ispriga. Perite ruke, ne dirajte polne organe, ne seksajte se nikako, sve u dom, u dom. Ko ima penis, neka stavi na njega čarapu vunjenu, neka ga isprska alkoholom i neka ga zapali, što je sigurno, sigurno je za Boga. A ove što vagine imaju, umjesto tih tampona, neka nabiju ovu čarapu vunjenu i neka zapale, neka sve bukti. Vele virusi ne trpe temperaturu, znači da se svi zapalimo, neka mozak gori, u dom ostanite, u dom. Ja, evo ga, lele mene iza mene. A, odi.